dete u 24. nedelji, vaša beba sada vidi i čuje svet skoro isto onako dobro kao i vi. Njene komunikacijske veštine napreduju ubrzano, što ste već primetili jer se njeno gukanje, vrištanje, brbljanje promenilo za oktavu. Beba sada svojim specifičnim zvucima pokazuje stav, reaguje na objekte ili ljude. U tom bebinom oglašavanju sada možete da razlikujete sreću, nestrpljivost ili čak zadovoljstvo. U ovom uzrastu većina beba izgovara jedan slog, kao što su ba, ma, ta, ga. Potičite bebu u tome tako što ćete je imitirati ili tako što ćete završavati njen izgovoreni slog nečim što ima značenje. Ako beba kaže ma, vi kažete jeste, ja sam mama. I ako kažete ba, onda baba. Gde je tvoj bata? I slične kombinacije. Vaš život, strategija protiv neispavanosti. Ako patite od neispavanosti i ako vam to postao način života, preko dana će vam biti teško da funkcionišete. Postoje tri pristupa spavanju i kao ozbiljnom zadatku pomoću kojeg ćete postati odmorniji. Više sna za bebu. U ovom uzrastu većina beba može da prespava celu noć. Više sna za vas. Pokušajte sa nekim od ovih trikova. Organizujte svoj dan tako da nemate nikakvih obaveza kada beba spava tokom dana kako biste vi mogli da dremljate. Uđite u krevet ranije, a partneru ostavite bebu koja je spremna za spavanje i nek je on uspao. Uspostavite redovan svakodnevni ciklus spavanja i buđenja. Pokušajte da se budite i ležete uvijek u isto vreme. Kada spavate, spavajte kvalitetno. Evo nekoliko ideja. Posavetujte se sa lekarom ako ste primetili da se budite umorni. On će vam preporučiti možda čajeve ili eventualno neki preparat na biljnoj bazi koji bi mogao da vam pomogne. Učinite svoju spavaću sobu idealnom za spavanje i za odmor. Nikad u nju ne donosite posao. Postarajte se da dušek nakon spavate bude udoban i odgovarajući. Prilagodite svetla, temperaturu i zvukove u sobi onako kako bi to vama najviše prijalo i kako vas smiruje. Držite TV, radio i kompjuter podalje od spavaće sobe. U suštini, što je soba tamnija, hladnija i tiša, to je bolje za kvalitet sna. Opustite se pre spavanja, pa ćete mnogo lakše zadremati kada legnete u krevet. Način da se umirujuće završi dan su toplo mleko, napici, joga, istezanje, duboko disanje ili masaža. Izbegavajte obilne večere i izbegavajte uveče da pijete kavu. Večerajte minimum 2 sata pre nego što planirate da odete na počinak. Neka na meniju budu nezačinjena laka hrana, najbolje voće i povrće. Uoči spavanja popijte šolju toplog mleka ili čaj od kamilice. Vežbajte. Napravite pauzu tokom dana i rezervišite 2 sata samo za vežbe, koliko god to delovalo komplikovano. Idite na plivanje, aerobik, pilates ili jogu. Organizacijom se to može. Malo fizičkih aktivnosti prijaće vašoj psihi, brže ćete povratiti staru liniju, a uveče ćete lakše utonuti u san. Savet za ovu nedelju, igra oponašanja životinja odlična je i za razvijanje bebinog govora. Pokažite bebi sliku, na primjer ovce, pa i kažite ovo je ovca, ona kaže be, a naravno i za ostale životinje. Ako čujete da vaša beba izgovara nešto što ne možete da prepoznate, samo to sa entuzijazmom ponovite. Jeste, to je auto, cvetiće tako lepo. Beba će vam biti zahvalna što je postičete i što nastavljate dijalog koji je ona mala i sama započela. Šta pije, šta pije? Maja Kovačević i njenih 11 rodece. Family Bit, multivitaminski hit. Family Bit, multivitaminski instant napitak sa prirodnim bojama i prirodnim aromama pomoranđe i limuna. Obogaćen kompleksom 9 vitamina. Zašto je značan vitamin C? B2 B6 Sa stvaranje crvenih krvnih zrnaca B1 Za srce i mišiće B9 Za glas i vazu Vitamin E Za kožu, kosu, lakto Vitaminsko osveženje za celu porodicu Family, family Family, bit napitak Spremili, spremili Pa delimo užitak Family Vit, podeli zadovoljstvo.